sam Petra i dobrodošli nazad na moj kanal u Vlogmas broj 23 već. I kao što možete vidjet, ja nazad u svojoj deka hudici, zabrala sam kako se to i zove. I na dobrom starom mjestu ova polica, mamina najdraža, uglavnom stigla sam u Davalin. Danas vam snimam tu. Vidjet ćemo, trebamo ići u dućan, svašta nešto, zadnje te pripreme još. Zadnje, mislim, početne. Za sve kaj nam treba, za kolače, za ručak, za Božić, sve bla bla bla. Uglavnom sve vam to snimam. Sad je jedan sat. Uglavnom, četvrtak je jedan sat. Čujete vjerojatno mašinu u pozadini. Ivan se otišao šišat. A ja za to vrijeme idem doručkovat i gledat neke vlogmase da sad iskoristim vrijeme dok ga nema. Ne želim ovak inače trošiti vrijeme sad kad smo napokon zajedno da sad gledam videe i sve te vlogmase, nisam stigla ni kad sam bila sama doma. Tako da pričekat će to prvi, drugi mjesec, nema veze. Probudili smo se, ne znam, oko 11 negdje. On se oko 12. Uglavnom tek smo se malo prije digli iz kreveta. I sad krećemo sve to, uglavnom snimamo sve, vlog, vidjet ćete. Planiramo, Ivan i ja, koji ćemo sve kolače raditi. Kopira me, smije mi se kako ja stojim. Znaš mi tako gledaš? Zobrazno. Smišljamo koji ćemo sve kolače raditi za Božić, za novu godinu, kaj ćemo jest. I uglavnom mamu sam tražila sve savjete, kako da skuhamo juhu, nismo još nikad sami do sad kuhali juhu. Kako da ispećemo odojak, ali umeđu vremenu smo saznali da tu nema za kupiti odojak, ali probat ćemo kupiti taj inače dio svinje, mesa koji bi se inače kao kupio. Uglavnom, ne znam, nećemo ovo smisliti. Sarmu, ne znam, sam to već spomenula. I tatu sam pitala kako da napravimo fini krumpir u rolu. Uglavnom, vidjet ćemo, to ću vam sve snimati. Nadam se da će nam dobro ispast, nadam se da Ivan opet neće biti razočaran jer nije ispalo ko na slici, ko na internetu i da će se samo žaliti jer meni će sigurno sve biti dobro. Možda ne savršeno i kod mama i tate, ali bar neki naš pokušaj. Uglavnom, moram vam pokazati mail, mamin presmiješan, detaljan, na poslu je trenutno, pa me pitala da mi može napisati kao u mailu jer je lakše tipkat na kompjuteru. I sad ću vam pokazati. Prvo imamo ovaj mail, juha. Neću vam sad sve čitati, to ćemo Ivan i ja proučiti, ja sam već čitala. Sve je sve napisala, onda za sarmu isto i to je napisala da trebam pitati baku. I onda sljedeći mail imamo gdje je poslala kako se bojate sarma. Jasno. Napokon evo cijelog popisa za dućan. Znači i za kolače, za hranu, za sve. Napokon opet pijem svoju najdražu kavu, Kenko. I gledam vlogmase. Dok se Ivan tušira. Došao sa šišanja, mislila sam vam to već rekla, pa išao odmah oprati kosu jer mu smeta to. Tako kad mu ostane, radit ćemo. Odlučili smo se za vanili kiflice, bajaderu i neki čokoladni, jako fini kolač. Ta tri kolače ćemo raditi za Božić i novu godinu. Vidjet ćemo, nadam se da će sve dobro ispast. Sve ću vam snimati, kao što sam rekla, vanili kiflice već ste vidjeli zapravo, tako da možda to neću tako detaljno, ali ovo ostalo oću. I... samo govorim i na početku, živcira me to jako. Zašto? Živcira me, kad govorim to stalno katam i na početku svega i svaki put kad se javljam. 3 sata su, napokon smo se pokrenuli, iskak mi je zima, Ivan je rekao da uopće nije zima kak je u Zagrebu, tako da kritično. Uglavnom, idemo u dućane, po sve ono kaj nam treba. Prvo idemo u Poljski i onda u Tesco, vidjet ćemo, nam se da ćemo sve uspjet naći. To mi je najbolje u Poljskom. Da, isto dobro izgledaju, da. Ok, njima sad vrijeme. Ne. Ne znam. Možda vidjeti. U Poljskom kaj vani ovak imaju, evo naše smo za juhu. Tada! Prvi počemo s ovim tu. Jesi? Ja nisam, zašto mi nisi rekao? Pošto gužvetimo tu pa... Prvi, ajde tebe ću kupiti. Mene već imaš. Evo, skeniro. Koliko koštam? Evo mandarine. 6 milijana. Opa! Shopping gotov. I sad će vapi. Pregladno sam, nismo danas niš normalno jeli. Nisu ovo fish and chip, samo je takva ova. Nego lepinjica, čevapi i pomfri. I tu još ima i kajmak i ajvar, prefino. To se nedavno otvorilo. Ja mislim tu i čak blizu nas. Rekao Ivan stvarno da su prefine, da je stvarno baš fino. Prefini su bili čevapi stvarno, ali nisam uspjela sve pojest. Previše mi je to, tako da bit će za poslje. To je ne znam kad poslije, već je koliko, 7 sati, jel?
Tuširala sam se, oprala kosu, ne da mi se još sušit, malo posjeću. Idem sad malo možda editat video ili gledat nešto na YouTube dok Ivan radi nešto faks. Mislim da sam upravo raščišljavala kosu jedno 5 minuta. Pod hitno se moram šišat, preduga mi je kosa stvarno. Preduga. Četnaest, imam samo 5 minuta materijala za vlog. Dosta ti to. Moraš radit nešto zabavno da sad... Da se nemam ništa zabavno. Mogu te snimit. Kaj ćemo sad radit? Gledat film. Ti spavaš. Film ćemo gledat jučer. Koji ti nisi uopće gledala. Ja sam prespavala pola filma jučer. Nisam htjela reći Ivanu i ne znam kako nisam skušio. A onda na jednom dijelu stvarno više nisam mogla izdržati, onda sam mu rekla. Ali uglavnom da, prebacila sam videe sve od danas i jedva 5 minuta imam. Dobro, ne znam kada će biti to dobro. Nije. Zašto nisi snimala kako smo hodili po dućanu? Zašto je bila gužva i tjerao si me da stignemo? I zašto nisi snimala kad smo došli doma kad iskupilo? Sve. Pa ne, ono kao sve. Pa nisam snimiti. Da, dežurili smo se u dućanu jer... Dežurili. Jer do 5 je samo radilo ono s ćevapima i onda mi imam požurivo i jurili smo tako budala i nismo još uopće našli, nego sutra moramo opet ići u dućan poljski, tako da da, uglavnom idem sad usušiti u kosu, postalo mi je već baš zima i onda idemo pogledati valjda do kraja napokon onaj film. Krenula sam vam pričati, Ivan me omio jer mi se smije, uglavnom zašto sam rekla za kosu, to da sam se češljala 5 minuta, ali to sam primijetila da od kad mi je toliko duga, baš mi se jako počela petljat. Makar stavim onaj sprej za raščešljavanje, uopće ne mogu raščešljati jer je toliko zapetljeno, toliko čvorića, ali evo sad je lijepo kad ju sušim i počešljam. Sjetila sam se kaj vam možemo snimiti da malo upotpunimo ovaj vlog, da zajedno isprobavamo Ivan i ja čileanske slatkiše koje nam je Kata dala. Hoćeš jedan ili po pola? Bon o bon. Bombon ili bombon? Lepo kaži tamo malo biti. Pokazala sam ja već neki dan. Uuu, neka zanimljiva čokoladica. Moš pola pola ili? Može. Ja ću sve ostavit. Pola pola, mogu tris. Neki. Neki buffer. Nije fina čokolada. Šta je to? To je sako lijepi za zube. Maso su kikirikija i čokolada. Ona je dobra sam. Nije fina, uopće. Kako je slomio. Ovo je keksić. Punjen sa kremom od vanilije i prekrivenom čokoladi. Evo je, super će se pokrenuti. Neće. Možeš ti sad prvi zagrijest? Ne, dajde. Daj tamo, ne snimu. Moram je fokusirati. Neće. Ovo je fino. Bolje od onog. Prva vam je ruka. Bolje od onog, jel? Ono je spasno. Ali je bolje od onog prije. Da, ok. Znači mu različite svako uzeti ili? Ne. Isti? Koji hoćeš? Narančasti, zeleni, ljubičasti, crveni? To je jabuka, sigurno. A nema dva isa, jedan je tam, nijedan svijetli. Dobro, to je meni. A je, piše, sabor limon. Limon ili jabuku, jabuku hoćeš ti? Kako je limon? Koliko nam želi jabuka? Piše. Dobro, možeš taj čaš, šta? Ne izgleda dobro. Ne izgleda dobro? Je kiselo? Mekanisko. Ima okus po žlaci. Malo mint okus. Pa to.
Želė, bombon. Mhm, para. Ja, volim te bombone, ali... I sad imamo još takvih okus... Grinda, ne znam kaj je grinda. Pokazala uopće. Pa šta ti snimaš? Grinda. Jagoda. Ananas. Kaj je grinda? Ovo je muka. Frutilja. Dobro, dosta. Opet grinda. Kaj ima dalje? Če ne vem. Kaj je ta grinda? Jabuka. Naranđa ima isto. Dobro. Kora. Žvake nećemo probavati, jel? Big time. Big time aqua. A vratu se osjeći. A ima još ovi gumeni. To hoću. Ajde. Pa to je još mekano. Flipi. Flipi gumitač. Da im kako su to. To nisu oni bijeli. Da. Jako smrdi. Shark. Ne smrdi. Mislim smrdi, ali ne smrdi. Smrdi po fejku. Fuj. Made in Chile. Baš ovo nije smio. Ok, su. Ne znam pokazati, jer si trpo pet u usta odmah. Petri. Ambrosito. Jako su fejk. Jako. Tvarno? Prvoj. Piše da imaju jako puno šećera i kalorija. Kaj? Ima puno šećera i kalorija. Piše da nije. Koliko to ima smisla? Kako ti to napisali? Da se upozore da ne jedi. Ček, piše, to znači puno. Auto znači puno, da. To pa to što znači malo. A dobro, zašto to ne je Europa, pa nije bilo briga. A još ispod piše ministarstvo zdravstva. Nije rekao. To je vjerojatno nešto drugačije znači. Aj, prevedi. Ne kao doslovno značenje, nego kao možda to znači... Prevedi. Dobro, da neću nuditi. Ko su najšpanjolski utilija? Evo, to mi se nacucao. Sani. S čim su to? Zanimljivo. Jo, je zlako karamela. Ja neću ako i ovu s karamela. Prvo se odrista. Ne, nešto odrista. Kako bi to odrizla? Kaj ti to donio? Odrizla sam. Ja sad mislim na nešto vrde ću. Je karamela, sam mi reci. Ne znam. Fino je. Fino? Imamo mi tako slične. Odrizla malo. Viš? Ja volim. Da. Fino je. Da, ne volim to. Jako fino. Mi imamo tak nešto isto, jel da? Da, ne. Kaj? Ja sam volim. Nemoj. Muy bien. Oj. Mi sve kontra. Pa kad ti voliš ta sranja. A ti voliš sranja bombona. Kaj je ovo sada? Liza. A flipi, to je isto koji ono, kuni, gumeni, bomboni, sad takva liza. Ako ima takav okus. Ti bi dobro si rekao. Kaj si rekao da je sa vakom unutra? Da. Iskoro. Kako je? Nije zlav jezik. Ja sam samo to htjela testirati. Tu di se sjaj. Di si lizala, ako da... A nije loš. Lizat ćeš do kraja ili? Nećeš ovako probati. Dobre. Malo je fake. Vratno brzo izgubi okus. Žvaka? Ne, nema okus. Okej je. Ali nije prejako minta, sa moje mame bi bila dobra. Sve u svemu, niš posebno. Ili nije dobro izabro, da? Ili... I možda to njima što je dobro. Evo li želi da će je dobro? Ha? Zanimljive su te umrte. Pavi ti jezik! Daj pokaži! To sam ja htjela potići. Opće ne vidjeti. Daj pokaži da vidim. Opet tamo. Je, plavi je jako gled. To sam... Volim te sa žvakom izgledati.
Pa zanimljivo je. Dobro, to je to. Mislim da onda tu možda ću i završiti vlog, ha? Nadam se da se svidio i ovaj vlog. Ako je, lajkajte, komentirajte. Pretplatite se na moj kanal ako već niste. I vidimo se sutra u novom.